снимам тебе, знаш. Брате, кога си ти ту, имам трема. Јеби се, бре. А што си го окренал? Па овако. Стварно идеш ту? Да. Што? Снимам тебе, знаш. Jebote, deda. Hey!
Pa kuda? Pa gore uzbrdo, brate. Jesi ti lud, je? Što? Aj popni se. Pa malo evo, malo da. Ma jedi, bre, u kurac. Ne, mislim da je blaže tamo, pa da napravimo neki krug. Ajde, ajde. Darkness, my old friend, I've come to talk with you. Check, check. A poti gore vodi izlazi, zato sam. To guri. A što si ga okrenuo? Pa ovako. Stvarno ideš tu? Da. Što? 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 I'm sexy and I know it. Na nizbrdu. Evo, Dare će proba, pošto stavim ove gume tromponke, proba će sa gas gasom da izađe na ovo brdo koje je strmo.
jebate. Hoćeš moć? Pazi, imaš rupu iza tebe. Vidiš? Dobro. To je prednost lakog motora. Bravo! Boj na opačke, brate. A? Počeo si da divljaš. Šta je, Jel mi radi kamera? Radi. Dobre. Pa paranoja, brate. Počeo kurči mnogo. Jel idemo dole?
Jel ovdje cigara? Ej, ja rekao cigara. Ja rekao ajde da probam. A kurac neće, brate. Ej, malo je ovamo. Ja mislim nežnije. Ali, zajebo sam se bajo. Mislio sam da možemo. Nema veze, ej. Samo neke goriva i nek motori rade. Gdje god da jesmo, izaći ćemo. Nema veze, siđemo sad na onaj put pa idemo zamo, nije problem. Pa da. Jel cigara pati? Jel palimo cigaru, a co? Pa hoćete ja prvo da se smestim. Ajde. I ja da se parkiram. Jebote, ovo propada bočno. Ima nešto ovo dvije, brate, ono drvo pod ovim. Pa dobro. Kurac moj dokrenut. A? A ti ti dokrenut, zagazam ja. A co? Molim te. Nasmeši se. Je da ti nije baš do smejanja, ali ajde. Ne, brate, do smejanja mi je. Op. S kontra strane si motora. Smile!